Če ni vreme za jedan novi prsten, a? Ne. Koliko koštaš i već s tobom teško da ćeš na prešu dobiti neki novi prsten, ja ti govorim. Bože, čem nije bo šajeta? Nego na druga stalaža. Ki? Kaj je meni, on bavih bil lep čovek. Šajeta. Je. Lep je za ki grdo voli.